Najprej bil sem sam, potem prišla si ti, najprej je bila tema, za njo prišle so še luči. Za njo prišle so še luči, se v vsakem svetu kakšen čudež. Nisam bio inspirisan muzikom, odmah mogu reći. Međutim, ako sam već dobio ponudu da napravim ovo, hteo sam da iskoristim i da vidim šta je moguće napraviti od jedne muzike koja je meni izgledala ravno, jednolično i neinspirativno. Mi smo krenuli čisto iz fizike i istraživanja odnosa među plesačima u prostoru i stavljanjem u drugi kontekst. To je jedan urbani mladi čovjek u istraživanju samog sebe i pokušaju da se uklopi u današnji svijet i da s njim nekako korača. Taka mirna, globoka, ne vem, polna enih zvokov, tako posebna. Ale včasih jih zgrabi nežnost. Ko se svojimi nimfami ljubijo kot najbolj osamljene živali.